Dobar dan, dragi moji prijatelji. Na svaku temu sa Sanjom o svemu. Neću mnogo da dušim. Ja mnogo volim da pričam, pa uvod, pa razrada, pa nikako da dođem u stvari do naših gostiju i do srži cele priče. Ja se nalazim na jednom predivnom mestu gde je jedna predivna energija, predivni ljudi koji nas uče da sve te gluposti oko kojih se mi sekiramo su u stvari ništa, da treba biti borac, da treba biti pozitivan, da treba imati jedno veliko srce. Ja se nalazim u udruženju osoba sa invaliditetom Pobednik. A ja ovde nisam sama, naravno. Moj gost je predsednik udruženja, gospodin Momčilo Savić. Pa dobar dan. Dobar dan i dobro nam došli. Pa hvala bolje, predivna je atmosfera, toliko ste svi opušteni, pa kafica, ja sam slatkiše već tamanila, moram da kažem našim gledalcima, ne vredi, nikako ne mogu to da izbacim, tu ružnu naviku. Došli smo ovde kod vas, u goste, i koliko dugo postoji Udruženje Pobednik? Udruženje Pobednik postoji od 2011. godine. Ja kažem negde, nažalost, ja imam sina koji je osoba s invaliditetom i to je razlog zašto sam ja u ovoj priči, ja to obavezno kažem kad negde gostujem, da je to moja snaga i moj motiv za neki početak našeg rada. Pre toga smo se družili u društvu za cerebralnu paralizu Novog Beograda, ali Udruženje Pobednik ima jednu toplinu, ima jednu snagu, ima jednu ljubav koju deli nesebično i bezuslovno, tako da kogod dođe kod nas, on je sretan i radostan i uvijek ode prezadovoljan iz našeg udruženja. Članovi vašeg udruženja se bave umetnošću, to sam primetila. Vi organizujete mnogo raznih akcija, edukacija i za odrasle i za decu. O čemu se radi zapravo? Pa da vam kažem, kroz ovih 12 godina mi smo čak napravili jedan bilten koji je desetogodišnji, gde smo uspjeli da nekako postavimo neke stvari na svoje mjesto, tačnije naše radove, naša putovanja, hodočašće, čak smo išli na Hilandar, obilaske hramova po Kosovu i Metohiji, manastir Ostrog, manastir u Republici Srpskoj i ove godine planiramo još neke manastire da obilazimo u Srbiji. Što se tiče radionica, imamo par lijepih radionica, tu je jedna likovna radionica koju nam vodi naša Sneža Ćačić, gde radi predivne slike i ikone. Tu je Dane Ćirković koji radi radove sa slamom, sa drugarima iz udruženja. To je jedna lepa priča gde učestvuje oko desetak osoba s invaliditetom, normalno svako u svojim mogućnostima šta može da uradi. Kakvi su vam planovi za dalje? Pa planovi su, mi imamo jedan zanimljiv slogan, to vam nisam rekao, verujem, postojim, pobeđujem. Mi stvarno verujemo, postojimo kao što vidite i pobeđujemo i nadamo se da ćemo pobeđivati još dugo, dugo. Naši planovi su za ovu godinu, imamo jedan kamp u Bojčinskoj šumi, planiramo taj odlazak na Srpsku Svetu Goru, to je Ovčarsko-Habarska klisura gde ima dosta manastira, da ih posjetimo, da dočekamo goste, naše drage goste i prijatelje sa Pala, mi smo bili kod njih u februaru, njih ćemo dočekati u avgustu mjesecu, učestvujemo na nekim sportskim manifestacijama i uglavnom ovaj deo radionice koji provodimo ovdje u našem prostoru. Sve se može kad se hoće. Uvijek. Ali malo prije ušao jedan gospodin u kolicima koji se tako nasmejao da ja mislim da u tom osmehu je ceo svet. Evo ja ga gledam, on je iza kamere, on se opet smeje i ja ne znam, ja bih taj osmeh ponela kući. Mene je taj osmeh oduševio. To je takva jedna pozitivna energija da ja stvarno reči nemam. I onda, znate, kad izađete na ulicu i pogledate neke smrknute ljude, pa sve nešto, pa sve su nešto nezadovoljni, pa ovo me teško što nosi kese iz prodavnice, ovo me je teško jer nema gde da se parkira. I onda vidite ovako jednog mladića, tako da kažem, koji ulazi s jednim takvim osmehom, prosto vam ceo dan okrene i sve ono što vi razmišljate i mislite i susrećete se sa nekim problemima glupavim,
sve vam to onako razvori u jednom trenutku. To vam kaže Mladić, je gospodin Miro Stanišić, inače aha, moj zamjenik i naš veliki član i aktivista, a ovi, on ima jednu šalu na svoj račun, pošto on iz Crne Gore, kaže ja še dima idem. Tako da, on upravo sedi i ide i radi i kako on voli da se našali, njega su protjerali iz Crne Gore zato što je puno vredan. Tako da, ovaj... Jel' tako? To ćemo malo najvratnije reći kasnije. Ovaj, tako da, tu smo, mi negdje skupljamo i taj jedan naš duh koji samo koncentrišemo i posle toga delimo prijateljima. Ja se nadam da ćete vi biti nama gosti na dosta manifestacija i dosta Hoćemo. Akcija i da vidite osmeh mog sina, Hoćemo. Saše, koji inače otežano hoda, ne priča, ali svojim osmehom, svojim gestom govori više nego hiljadu reči. Tako je. Momo, hvala vam. Drago mi je što smo popričali i hvala vam što ste nas ugostili. Također, uvijek nam dobro došli. Ja se nadam, preskočila sam jednu vrlo bitnu stvar što bih volio da vas pozovem da budete naši gosti na Vaskrs. Dobro. Inače, mi radimo jednu lijepu manifestaciju. Dobro. Oslikavamo hiljadu jaja. To radi naša dječica ovdje i radimo to u jednoj osnovnoj školi sa djecom iz osnovne škole. To je jedna, kako sam ja to nazvao, radno-inkluzivna humanitarna terapija, gdje znači mi radimo prodaju jaja na Trgu Nikole Pašića, već tradicionalno. Zatim od tih sredstava kupujemo slatko-slane paketiće i poklanjamo djecu u institutu Majka i dete. Taj program traje 15 dana, ali to završavamo, znači, sreda i četvrtak prodajemo jaja na Trgu Nikole Pašića, a na Veliki petak oko 340-360 jaja nosimo u Institut Majke i Dijete. Možete ići s nama. Hoću, idemo. Ja se uključujem. Prošle godine nismo mogli zbog korone da idemo po odjeljenju, ali smo ipak odnijeli do vrata. Nadam se ove godine da ćemo moći da uđemo od sobe do sobe i to je jedno veliko iznenađenje za njih, a opet naša velika radost da djeci eto onako učinimo da taj vaskršnji dan dočekaju bar uz neki slatak paketić, zato što to ne mogu u krugu svoje porodice. Jedna predivna priča, tako da vas molim da nam dođete i da se pridružite. Hoćemo. Hoćemo, a da vam kažem nešto. Ja ću da dođem obavezno, ja sam od onih žena koja sve ume, u sve se razume. Tako da ja volim da slikam, nema veze što ne znam, važno je da ja volim. Znate, sa voskom možda da radim. Ma, ne znam, ali sve ja ću da naučim, ja volim da se trudim i volim da ja pokažem kako sam ja to. Pa sad, da li valja ili ne valja, nije važno, važno je da sam se ja potrudila. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam, pozivajte. Snežana Ćačić, spisateljica, slikarka, jedna obična žena. Znate kako, mi u ovim našim emisijama sa Sanjom o svemu gostuju nam i glumci, i pevači, snimamo razne reportaže, ali naravno tu su sasvim obični ljudi, kao što smo danas bili, znači na jednom mestu gdje, eto, sasvim jednostavni, obični ljudi, tako i Sneža, jedna obična, jednostavna žena koja je zaista pretalentovana. Ja ću sada pitati Snežu. Snežo, dobar dan. Dobar dan. To su dve knjige. Prva je Kad se najmanje nadaš, druga je Sudbina. Jeste. Druga je autobiografska ili prva? Druga. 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 Samo da ti kažem, pročitala sam. Jedno vrijeme sam bila toliko umorna da kad god krenem da čitam, meni se prispava. Ne zato što knjiga nije, nego što sam ja bila premorena. Onda sam se jedan dan lepo ispavala i sela i rekao, pa i pročitala sam je u cugu. Nisam dozvoljavala niko da me uznemirava dok ne pročitam knjigu. I stvarno, preporučujem je svakome. Puna je, u stvari, poenta knjige je ljubav, vera i nada. Znači... Jeste, mama knjiga je posvećena, u stvari, ja sam dikciju bacila na jedno moje životno iskustvo koje onako nije bilo baš prijetno i koje onako nosi jednu težinu u mom životu. I to je ono moje proživljeno. I ja sam se trudila, u suštini takva sam osoba da i kad je nešto teško, ja
pokušam da to ublažim i ublažavam. Što zbog sebe, što zbog i čitalaca da kad pročitaju da osete tu emociju, da osete približno, jel te, šta u čoveku može da se desi kad izgubi nešto što je najmilije. I to je u pitanju je prvo dete koje je preminulo, tako oni bar kažu. E sada istinu samo dragi Bog zna i ono što smo mi uspeli da saznamo je da ipak je on na ovoj planeti Zemlji negde, na ovom svetu, ne znamo gde je. I ono što mi je najžalije, i tako i nastala u suštini knjiga, da on zna da nije odbačen. Znači, dete ako ode u hraniteljsku porodicu i nešto, priča da koja mu je servirana, mi to ne znamo. Da. Ali istina je da su nam ga na jedan najgor moguć način otrgli. I on je negde tamo, mi smo ovde, on ne zna zasigurno da mi postojimo. A ja, ako ikad, pošto verujem samo u Boga i da je Bog najbolji scenarista u ovom svijetu, da će nas jednom spojiti. Ja znam tešku tvoju životnu priču, ali ono što mene fascinira, znači, jedna obična žena. Žena majka, domaćica, dvoje dece, radila svakojake poslove, puno si se mučila, da žene koja piše, koja je napisala dve knjige, koja predivno slika sve ove ikone koje vidimo, to su ikone koje si ti uradila. Držiš radionice u Pobedniku, znači radiš i sa decom i odraslima i edukuješ ih. Odakle ti snaga, snagu, odakle prosto crpiš? To je ono što smo pričali. Prosto ima ljudi koji žive tako lagodan život, a neki glupavi problemi su im veliki problemi. A upoznajući ljude koji imaju krupne probleme i teške životne priče i svašta su kroz život prošli, imaju tu veru, taj osmeh. To je ono što, odakle ta snaga? Pa to je jednostavno ljubav. Ljubav prema svemu. Ako nema ljubavi, nema snage, nema ničega. Šta je ljubav? Je pokretač svega. Ja sam inače umetnički tip, težak, romantičar. Prvenstveno sam i pesnik. Znači, dugi niz godina pišem pesme. I to je ono što ja volim. A onda sam se odvažila na ovaj korak da pišem roman. Prvi roman je onako jedna ljubavna priča. Ja sam to zamislila da bude kao ljubavni vikend roman na naš način. Ovde se dešava u Srbiji i to mi je onako pokrenulo i to mi je bio neki prvi korak koji sam napravila. A onda je došla sudbina malo spini. Imam ja još napisanih knjiga koje čekaju. Da. Uglavnom, eto, ljubav. Ljubav prema tome ja jesam umetnički. I uvek nađeš vreme. Verujte mi, dok pijem kafu, u kući sedim i onda samo krenem. To ću danas, to. I napravim redosled u svojoj glavi i sve uklapam. Eto, vidiš. A ja nikako taj redosled. Ja sve napravim redosled u svojoj glavi i sve mi se raspadne. Morat ću da učim u tebe, Snežo. Morat ću da dođem na časove. Ja moram više s vama da se družim, da sebe dovedem u red. Ja da ti kažem. E, a znaš što sam htjela da te pitam? Ti si rođena s invaliditetom, tako? Yes. Mislim, pitanje je malo ovako intimnije prirode, ali ti si mi rekao u razgovoru, možeš slobodno da me pitaš što god hoćeš. I kad sam došla, rekli ste mi to da uopšte nešto se ne snebivam. Kako je bilo odrastanje sada i možda negde da apelujemo na ove današnje generacije i roditelje? Je bilo teško, deca znaju da budu surova. Imaš kroz svoje detinjstvo vrlo onako
jedan gorak ukus, što se kaže, što se tiče eto, toga? Iskreno vam kažem, ja sam imala neku sreću kroz život da sam nekako me Bog štitio. Znači, bilo je tih nekih, dok smo bili mali, dok smo bili deca i to, deca i ovako onako su iskrene i surova. Ali nikad nisam doživljavala neke sad da me neko ponizi ili da nešto. Da. Ne, naprotiv. Nekako mi je od malih nogu Bog dao da budem zaštićena, da budem voljena. Prvenstveno sam voljena od mojih najbližih, od mame, tate, dede, babe, daljnjih rođaka, znate. I dete sam koje je od malih nogu i nekako koračalo. Sa 6 godina sam počela da pevam i svi su mislili da će biti jedan vrhunski pevač. Pevanje je bilo ništa, moja ljubav, ništa, propala ništa, ja. Ma ništa, nemoj samo da pevam, inače će da bude bežanija, platit će mi da ne pevam. Ne da pevanja ništa. Ništa od pevanja. Dobro. Druga moja velika ljubav je bila medicina. Medicinu nisam uspela da upišem, baš zbog tog invaliditeta, jer tu sad kao traži preciznost, ovo, ono, ruku i to. Iako sam bila vrlo dobar učenik, imala sam tu prođu da upišem, ali eto, nije se dalo, što bi se reklo. Onda sam završila bilo šta, završila sam saobraćajnu školu, ali velika ljubav je bila moja medicina. Znači, uvek sam imala tu želju nekako da pomažem ljudima. Tako da... Znaš kad sam te, izvini što te prekidam, kad sam te upoznala, upoznala nas je zajednička prijateljica. I ona meni kaže, Sneže je osoba sa invaliditetom. Ja kažem, kojim invaliditetom? To je, ti si toliko karizmatična da joj uopšte nisam primetila da ti imaš bilo kakav invaliditet. To je fenomenalno. Da, to u početku, kad vas neko vidi, kad ste novi, kad se, to se zapamti i uz druženje to nestaje. Ne, znači, ja uopšte nisam... znate kako je, kad se rodite sa nečim, onda je, nije to invaliditet. Ti jednostavno živiš s tim i učiš, živiš, tako radiš. Je, tako. Normalno živim, normalno radim, sve radim. Znači, što se očekuje od jednog ženske osobe? Ja sam svedok, znači ja sam svedok da zaista osobe koje da su mnogo sposobnije, mnogo više stvari mogu nego osobe koje nemaju, znači, nikakav hendikep. I to sam se uverila puno puta. Eto. Ako neko zove telefonom, zove li zove, nema, ništa. Evo ovako ću ja samo, da ja jednom zapretim predsjedniku udruženja koji se smeje. Stidi se, evo, stidi se. A šta će kad ga zovu stalno? Pošto je tražen. Snežo, ja preporučujem svima, znači molim vas, ovo je knjige sudbina. I preporučujem, i prva knjiga je divna, ali ova me je nekako stvarno ganula. Promenit će vam se malo pogled na svet i na život. Saznaćete mnogo lepe stvari iz nje. Poenta ove knjige je ljubav, vera, nada i pobeda. I pobeda, to ste me naučili i to je ono što mi je dragoceno. Sada bih voljela da pogledamo malo tvoje slike. Koja ti je od ovih ikona najdraža? Je li imaš najdražu? Svaka ima neku svoju priču. Rad sa ikonama je specifičan i mene ispunjava. Znači, kada radim ikonu... Koliko traje to? Zavisi do ikone, zavisi... do složenosti ikone, zavisi... Od prilike. Da. Ali danima se radi. Ne može, ništa brzo ne ide, da, ali gradi se lagano ikona, a ona donosi takvo smirenje. Moj sin obično mi kaže, bilo jedno vreme kada nisam toliko radila, i on kaže, a ti mama nemaš pojma koliko si lepa dok radiš. To je nešto o čemu ja ne razmišljam, sediš, radiš i kaže, a ti si toliko lepa. I onda sam nastavila dalje sa ikonama.
ikona Majke Bože ili Pavlinske, to je tamo ikona. Ja sam toliko tu ikonu doživela onako jako i toliko mi je bila želja da je uradim. I eto, uradila sam je. Svaka ova ikona ima svoju priču, ali ono što sam iz rada shvatila godinama, preko 20 godina se bavim ikonom, da kada radim po porudžbini nekog za nekog namenski, da kad odredim ikonu kao da ima poruku. Ja to u prvo vreme nisam razumela i nisam ni, ni mogla ni da pretpostavim. Ali mi se desile takve situacije da jednostavno ste onako malo curknuti, pa da li je to moguće? Da, vrlo moguće. Tako da kada odredim ikonu i gde je nekad lice toliko lepo, lepo i to, onda je to nešto dobro, poruka je dobra i za onog. Ja ću sada da najavim i da se zahvalim našim dragim kolegama iz Najžene koji su nam ustupili jedan divan prilog koji se zove Ko u čuda veruje, taj čuda i stvara. I to je divan jedan prilog koji ćemo mi da pogledamo apropo ove naše priče. I ja da se zahvalim Najženi, stvarno su to jako dobro odradili. Yes. Hvala im na tomu, čitavoj ekipi Najženi. Da, ustupili su nam prilog i jako su bili kooperativni. Tako da, Snežo, hvala ti na razgovoru, sada idemo da gledamo ikone. Hvala. Ti znaš da mene to najviše zanima. Samo izvolite. Kad sam bila trudna sa sinom, došlo mi je odjednom da odradim ikonu Svete Petke. Ja nisam imala ništa kod sebe, nisam imala platno, dobila sam od mog tate uljane boje, terpentin ulje, četkice nisam imala. Ali ja sam jednostavno, to je bilo nešto u meni toliko jako da sam je jednostavno morala da odredim ikonu Svete Petke. Nije bitno kako, nije bitno, samo da moram da uredim Svetu Petku. I onda moj muž je radio u kući unutrašnju izolaciju i u momentu meni je samo došlo, ja sam uzela stiropol, zalepila na vrata. I pošto nisam imala četkice i nisam imala čime da radim, onda sam uzela sunđer, nov, isekla sunđer i tako sam u suštini odradila ikonu Svete Petke sunđerima. Znači, bez četkice. Šta je kod te ikone čudno? Što nije došlo do topljenja stiropola od terpentina. I evo ono stoji pa 25 godina, takva kakva je, kako sam je prvi put radila, pa do dana današnjeg. A onda me je u isto vreme potrebalo da moram da uradim ikonu Belog anđela i Belog anđela i Belog anđela. Ja sam bukvalno osjećala u vrhovima prstiju vrelinu. Znači, ili ću to da uradim, ili imam osjećaj izgoreću. I onda sam našla na malom molitvniku ikonu Belog anđela i tada sam imala temperice, da, desilo se da imam tempere u kući od dece i onda sam uzela njihove četkice, pozemila sam tako i na lepenci sam ja lepo odredila Belog anđela. Ja sam bila totalni outsider, niti se bavila slikarstvom, niti sam se bavila bilo čime tako ozbiljnije. I onda sam otišla u manastir Primna glava, gde me je primio otac Gavrilo. I ja sam s njim porazgovarala, ponela sam ikonu koju sam nadala Svetog Vasilija Ostroškog i pitala sam da li ja trebam ovo da radim, ili ja da radim nešto drugo, da li je ikonopisanje put kojim ja treba da idem. Kada je otac Gavrilo pogledao ikonu, on se onako baš obradovao i kaže, ma gde da prestaneš, mila moja,
kaže, ovo će tebi dobro ići, samo ti nastavi da radiš. 2013. godine desilo mi se to baš na Ivanjdan da je poteklo miro iz ikone Svetog apostola Petra, to je gore ova ikona. I sada mi je bilo čudno, mislila sam prvo da nije nešto prsnulo, ali nema logike. Ako nešto prsne, to bi bilo sasvim drugačije. Tako da ja popela se od moje kumičerkice i dotakla je miro. Bilo je rozikaste, nežno rozikaste boje. I to je nastavilo da se sliva u nekoliko dana. Ja sam pozvala sveštenika i rekla sam mu šta se desilo. Rekao je da odnesem ikonu u crkvi, ja sam je odnala. I ikona je i u crkvi mirotočila i onda sam je dobila. Rečeno mi je da to je moja lična ikona, porodična u stvari ikona, i ne treba mi ostati tu da pravim neke senzacije. A meni je stvarno višnja želja uvijek bila da ikone leče. Znači, uvijek je meni bilo poriv da imam u sebi da na bilo koji način pomognem ljudima. Pa makar i kroz ikonu, kroz boju, kroz sliku. Dane Ćirković, je li tako? Tako je. Zovu vas Džomba. Džomba. Džomba, svaka čast. Ja vas pitam šta ste po zanimanju? Kaže penzioner. Čovjek penzioner. Ovde kažete vi upotpunjavate penzionerske dane i uživate. Kako to? Tako je. Da vam kažem, ja sam, što rekao moj kolega Moma, glavni volonter u udruženju Pobednik. Ja sam za njih sve ovde u 24 časa. Kada im bilo šta treba... Mladić za sve. Sve. Tako je, u pravu ste. I mi već, kako sam u penziji, sedma i početak osme godine, ja sam u udruženju. Znači, privikao sam se na ovaj rad udruženja i stvarno sam našao sebe da toj deci, nisu to već deca, to ima i odraslih, dosta. S njima uživam, družim se, idem na izlete i radimo određene radionice. E, znate što me interesuje? Pogledala sam ove slike. Ja nisam znala da te slike u stvari vi pravite. A kako se zove to? Tek sam sad vidjela da se to radi sa slamom. Ja tu ništa nisam znala, nego htjela sam da ispadnem pametna, pa kao, znam, razumem se. A u stvari nemam pojma. Kako to pravite? Da vam kažem, to je moja ljubav iz mladosti. Aha. I kada smo sedeli ovdje, dogovarali se o planu rada za narednu godinu, Moma je rekao trebamo da imamo određene radionice. Ja sam onda predložio da sam ja nekad radio sa slamom. Svi su me pogledali, pošto sam ja najstariji ovdje u udruženju. I dogovorili smo se da svako od nas pred žetvu, znači slame, donese po snop i da ćemo ovdje početi raditi. Tako je i počelo. Tamo u avgustu mjesecu ili krajem sedmog mjeseca donijeli smo slamu i pozvali smo članove udruženja da vidimo ko je sposoban da radi nešto. I tako su se naši članovi našli. Neko secka slamu, neko pegla slamu, neko lepi slamu, a većinom ovih stvari što je pitanju, ja sam kao nosilac te radionice zatezao platno i seko većinom. A čekajte, znači ta slama mora prvo da se... Znači, prvo mora da se skrati na spojevima, slaže se i malo da se odstoji, da se dobro isuši. Dobro. Kad se isuši, onda se secka po sredini, potapa se malo u vodu da se otpusti. A i to je. I onda se razvuče i skida sa skalperom pozadi slame sloj. A neće da pukne ovo skalper? Ne, pukne neka, ali ne smeta. I posle se okrene, s druge strane i pegla se. Posle peglanja radimo crtanje, posle crtanja lepimo... Peglom se pegla? Peglom se pegla sve. Pa to ja da pitam. Peglom sve i onda lepimo na crteže, sečemo, sklapamo i posle lepimo na platno. Predivno. Jako predivno. A treba živaca za to. Kako da vam kažem, ja nemam živce za to. Ja mislim da kad bi krenula to da lepim, ide pa kak, ja to nikad ne bi. Mislite da bi?
Pa sve zavisi da li volite te stvari. Ma ja volim, ali nemam živce ja za to. Ali upornost ne morate vi biti za sve, za jedan deo našeg sistema rada. Jer deca nisu svi za sve, ali vole da učestvuju kad sam imamo radionice dva put sedmično. I kad se skupe njih 5-6, svako po nešto radi i nađe sebe i zanima se s tim i vi ne osjete, ali svi ćutimo. Što je svi ćutimo i svi po nešto radimo, što je vrlo važno. Sad bi bilo nekako čudno dok bi rekao, e ovo su deca rada. Nisu sve deca, nego na čelu sa mnom su došli do finalnog proizvoda i do slike. Znate šta mene brine? Ovo što svi ćutimo. Kako bi ja ćutala, to je samo... To moram da dođem da probam. Ako uspem da ćutim sve vreme, e onda svaka vam čast, ja vam odajem priznanje. Ja mislim da bi pričala ma u svakoj situaciji. Znači, može da se i ćuti. Može, zavisi, ali kad imamo sportske aktivnosti ovde, pikado i ovo sve, da vidite onda veselja i svađe, te si bolji, ti, te ovo, te ono. Sve, mislim, stvarno treba doći u udruženje i doživeti udruženje. Ja isto prvi put kad sam došao, ja sam onako gledao s nevericom sve, da ću ja to moći, sve i ovo, to sve, ovoga, moj komšija Miro, što će sad govoriti, pokvarila mu se kola i jučer ja ovde bio, on došao i ja sad do kući, pošto stanujemo tu u blokovima, uzmem da ga guram. Nemoj, kaže Džomba, ma šta mi fali Miro, bre, mi smo drugari iz udruženja i komšije. Tako sve čovjek učini zadovoljstvo. A to, kad se kolica pokvare, kažete pokvarila se kola. Ne, njemu se kola pokvarila, pa zbog toga je, inače ne bi bilo problema. Eto tako, šta da vam kažem. Znam ja, ja sam malo pričula da je bilo čak i nekih diverzija, kada hoće Miro da ide kući, a onda oni mu skinu točak namerno i stave mu ciglu da ne može da ide. I to sam čula, ali to ću da ga pitam posle, da mi ispriča šta su to radili. Ali ima mnogo lepih stvari, ovo sad što ste spomenuli u vezi Mire, to i sa drugom decom. Vidite koje šale deca imaju, koju jačinu, ljubav, sposobnost za život, to vi nemate. Tako je, tako je. Što rekao naš moma predsednik, nemojte vi da mene žalite. To je moja stvar, što ja imam dete bolesno i sve, ja se trudim i radim za svoje dete. Kad njegov sale, nama svi on, kad vidi mene, gde si Džomba, care, a tu osetim ja što on hoće da kaže. To je velika ljubav te dece prema meni i zato se ja osjećam ovde slobodno, nasmejano i ništa mi nije teško. Hvala vam na razgovoru. Idemo da vidimo kako to pravite sad. Aha, važi, hvala vam lepo. Miroslav, Miro Stanišić, je li tako? E, znaš šta, tvoj osmeh od koliko, od milion dolara, što se kaže. Pa ti si tako nasmijao da to nema nigde. Ja kad sam te ugledala, znači, ceo dan današnji si mi ozario. I pun si nekog duha, i pun si nekog humora fantastičnog. Kaži mi, malo pre, pripremamo se za snimanje, i sad ko će gde da stane i ti kažeš, je li ja treba da ustanem, da stanem ili da sednem? Ti se u stvari šališ tako i tebi je to normalno. Iskreno ti kažem,
Mene ova poseta i uopšte upoznavanje sa svima vama je promenilo neki pogled na život, moram da priznam. Kaži mi, ti si zamenik predsednika udruženja. Tako je. Tako je. I? Hvala vam na tome što ste odlučili da budete, da podijelite jedno vrijeme sa nama, budete naši gosti, da vidite, ispratite taj naš rad kroz našu priču, a evo i s prethodnom dogovorom sa gospodinom Momčilom, da ćete nam se i pridružiti prvom nekom našom akcijom. Hvala vam na svemu. Radost je život. Gospod nas poručuje uvijek, radujte se i opet vam kaže, radujte se. Znate, ako ništa čovjeku nemamo da damo, to mi makar u udruženju Pobjednik znamo. Ako ništa drugo, podijelimo radost sa ljudima. A sve ono što se daje, daruje i sve ono što je uzajamno, to je na radost. Tužno je ono što je jednosmjerno, a što je uzajamno, čovjek bogati sebe, ispunjava sebe i uvećava tu radost. Jedna naša prijateljica na nekoj našoj manifestaciji, posle prvog puta kao što ste vi došli kod nas, kaže, pa stvarno sa vama se treba družiti. Vidim lica ulicama, poslom, gradom, sve je nešto smrznuto, a tu se djeca smiju. Mislite, par osoba, dvije osobe iz našeg udruženja, tri, koje ne govore. On ne može da kaže kako ste vi lijepi ili to niste ili bilo šta. Ali on sve osmijehom kaže. Pa da. Znači, osmijeh je najtoplija ljudska riječ koja nema govornih slova. Joj, pa ti ćeš totalno da me rasplačeš. Tako si me ganuo tim tvojim govorom i tim tvojim osmijehom. Ajde da pređemo na veselije teme. Ispričaj mi neku anegdotu. Čula sam svakojake anegdote. Čak sam čula anegdotu da ti nisu hteli da daju, bili ste u nekom restoranu i ti si hteo da ideš kući, jel tako? I šta su to uradili? Šta su uradili? Aha. Diverzija. Diverzija, to? Diverzija, najgore vrste. To je ovaj, to je da diskriminacija osoba s invaliditetom. Jel tako? Idem čak do Brisela. Tako je. Šta su uradili? Mangupi bre, skinuli mi točak. Jel tako? I podbacili klocne pod njega, par cigala koje su pronašli. Aha. Ja stao normalno, mirno, može vozaču da pukne guma u putu. Nema panike, nema nervoze, smireno čeka dok dođu majstori, u stvari ošanka do stola. Ja, bezobrazno. Kad sram ih bio, pa ja ga. Ne, ne, prijavit ću mi sve to, da znaš. To. A neka ostane među nama. Među nama, nemoj nikom tako, da pričaš, to, ni ja neću. To. Puno vam hvala i želim nešto u ime udruženja Pobjednik i u ime svih nas, da nas po jednom osmijeku i po radosti pamtite, a ovo nije vaša prva par, dosta smo imali sa vama saradnje i nadam se da ta saradnja, pod saradnje nastaviti. Jedan skroman prilog našeg brata Sedaneta, sad uslikali kako to radim, on vođa ove akcije, što naša dječica rade sa ljubavlju. Sa ljubavlju, kažu Italijani, fior fiori, cvijeće za cvijeće. Hvala. Hvala vam. Da se slika to, da se vidi. Hvala vam. Jeste čuli, cveće za cveće, mislim, tako to je. Sam ja. I jedno, jedna zahvalnica vašoj kući za jednu lijepu saradnju dosadašnju i za lijep nastavak buduće saradnje. Hvala vam puno. To imamo, imamo to naravno svoj brend, imamo sve, kao i ozbiljna kuća, imamo ja sve onako svoj, domaćinski. Dobila sam i kaže, verujem, postojim, pobeđujem. To.